E sada, njega znate, mog gosta, on se zove Vladimir Jovanović, znate ga. Dobro jutro, Vlado. Dobro vam došao. Dobro jutro i pozdrav za sve vaše gledalce. E, kada kažem znate ga, možda ga znate, možda ga ne znate. Ako ste gledali seriju, ako ste gledali seriju Grupa, on je bio onaj bolničar, je li tako? Da, da. Sa Mimom Karadžićem. Sa Mimom Karadžićem, tako, da. Tako je, na kraju. Da. E, tu smo ga videli. Pa smo ga videli, davo intervjue kada je napravio na predprošlogodišnjoj, dakle, Eurosongu, Beoviziji, sjajnu pesmu Bela, koju je otpevao Ivan Kurtić. E, taj tekst za pesmu Bela napisao je Vladimir Jovanović. Da. Svaka čast. Ne znam odakle inspiracija za taj tekst. Tekst je vrlo intrigantan, neobičan, pa, ajde budemo iskreni, originalni tekst nije se pojavio unazad koliko. Sve je to ljubav, to je to uobičajeno, malo, realno. Kada je reč o našoj pop i narodnoj muzici, nema mnogo kreativnosti. Nema kreativnosti. Posle Bele ja nisam čuo neki kreativan, tako, potpuno drugačiji tekst. Je li tako? Tako, pa hvala Žiko na divnoj najavi. Pa inspiracija za tu pesmu došla nekako spontano, jer ja sam, kada smo se dogovorili to da radimo taj tekst za Beoviziju, to je trebalo da bude, da kažem, eto, neka ljubavna pesma, ali ja sam baš nekako imao inspiraciju, baš sam htjela to nešto drugačije, da ne bude neka klasična... Sad mi čudi, kako si ti mlad čovek, 25 godina imaš, da kažemo, zaposlen si u ordinaciji na ISA, kod tate, je li tako? Da, naših prijatelja. Da. Znam da odrastaš u muzičkoj porodi, tata svira gitaru, usnu harmoniku, komponuje, svira, peva, je li tako? Ne znam, mama kako je. Isto i mama, ona isto završila muzičku, svira klavir. I ti si završio, je li tako, muzičku školu i ti sviraš, je li tako, klavir. Ja klavir, brat, gitaru, tako da svi smo... A on muzikalna porodica 100%, usput se svi bave medicinom i muzikom, imali lepše stvari od toga. E, dobro, kako si znao za te običaje? Pa to moram da priznam da sam to malo istraživao, tako sam se respitivao, tako da ja sam... Da mora postelja da bude bela, da... Ne da bude bela, nego da ne bude bela posle prve bračne noći. Da, da. To je tako, eto, malo, da kažem, specifičan tekst. Ja, da kažem, taj tekst sam menjao u hodu. Postojale su prvo neke dve, tri verzije. Onda sam ja se raspitivao za te običaje. Pričao sam sa dosta ljudi, gledao sam kako to nekako da uklopim, da tako bude baš i originalno. Da kažem, da privuče pažnju. Opet da taj tekst nekako ima smisla i da kažem, eto, vuče da ima korena te neke, da kažem, stare običaje. Tako da, sudeći kasnije po reakcijama publike, bio je pun pogodak, jer mnogi ljudi jesu rekli da je to stvarno nešto do sada drugačije. Onako, možda malo intrigantnije, šokantnije, onako, u prvu ruku, ali kada se već nekako dva, tri puta presluša pesma, onda se vidi da... Mnogo emocija, mnogo emocija. Ivan Kurtić je to sjajno pevao. I zaista, sa tebe o vizije, ta pesma je ostala. Ta pesma je ostala hit. Ne kažem da svake godine... Ne budu to lepe, lepršave pesmice, onako songovske, fine, ali ta pesma je ostala onako hit. Kao i Princeza nekada davno na Euroviziji, ovaj našem takmičenju. Divna balada za sva vremena, Slađana Milošević, Dado Topić. Tako i ova pop-folk balada ostala jako upečatljiva. E sad, nije to tvoje primarno zanimanje. Nemaš ti tu mašineriju kao Marina Tucaković, kao neki, ti to radiš iz hobije i ljubavi, ili tako? Pa ja to radim iz hobije i ljubavi, naravno i želje mi je da eto radim, da kažem, eto nešto zbiljnije, ali naravno da kažem, eto sve to guram sam, baš kao što ste i rekli. Čim sam guraš, to ide teško, to idu producenti, to idu klanovi, već, kao što to obično biva u svim sferama života, dakle, ima šansu da ovako pojedinočno zablisneš, ali ako nisi deo njihove priče, to će ti ići teško. Jeste, slažem se u potpunosti. Je, dobro, ima hobije, raznorazne hobije, naš gost Vlada Jovanović, ali mene fasciniralo nešto. Znam ga i znam kako je izgledao pre svega nekoliko meseci. Sigurno da imao 100 kila i onda jedna neverovatna transformacija. I sada smo u jednom problemu, a nije to nasumice, nije to dijeta sa interneta, već je budnim okom praćeno od strane roditelja koji su lekari, i to istaknuti i poznati lekari. Dakle, kako smršati u ovim vremenima, kako posle zime, kako posle ove neaktivnosti, da li je to veliki problem, da li je to nemoguća misija, i pre svega poziv mladim ljudima da se njima je potrebno mnogo manje truda. Kako je, to je tema i priča i povod da bude moj gost, Vlada Jovanović, kako je uspeo sa 105,
112 kilograma. 112 kilograma spadne na 87. Da. Kako? Koliko je to kilograma manje? To je 25 kilograma manje. Za koliko? Sam ja. Za 5 meseci. Za manje od pola godine? Da. Ajde, čujemo tvoju priču. Ali sam, da kažem, sad ponosan jer je, evo, to je 6 meseci sad nakon toga ja, da kažem, održavam tu kilažu. Pa sve je počelo kad je ono korona, ono kad je počela. I tada sam nekako, ono, kad sam se bukvalno ono, izmerio zadnji put, video sam da imam 112 kilograma i nekako baš sam se zabrinuo. Baš zato što, eto, i moja majka, lekar, da kažem, zna dosta isto mladića koji su moje godište, koji, eto, zbog te neke prekomerne kilaže imaju neke i srčane probleme i probleme sa dijabetesom. I nekako prvo, da kažem, u neku ruku tome, da kažem, onako malo uplašalo, da kažem, eto, za... Faktor samopouzdanja, koliko da. Je značajan? Faktum samopouzdanja je veoma značajan, stvarno. Ja sam nekako to krenuo onako spontano. Ja sam htio da dođem, da kažem, do 100 kila, od 112 na 100. I onda nekako to samopouzdanje je nekako samo raslo kad sam video da ja to mogu, da ja to želim još više. To je nekako raslo i eto došlo do toga da sam skinuo 25 kilograma. I ono što mogu da kažem ljudima, eto kao neki savjet jer me je dosta ljudi pitalo, to je stvarno bez ikakve dijete i bez ikakvog gladovanja. Kako? Ajde sad da pretpostavimo, ne da pretpostavimo, znamo, mlad, zdrav čovek, metabolizam radi punom parom. Upravo zbog toga preporučujemo da pre svega mladi ljudi dovedu svoju kilažu sa nama, sredovečnim, lepo nam to zvuči kad kažemo sredovečnim, ide teže. Kako bez gladovanja, bez svega? Ajde, pojasnim pa ću ja da slušam pažljivo, pa možda nešto primjenim. Da, već da kažem, baš da kažem lično, eto, na mom primjeru. Pa ovako, što se tiče doručka, znači doručak potpuno normalno, kao što se generalno hranimo. Može burek, ono, znači, četvrca sirom, meso. Može slobodno za doručak, ono, kao što kažu ranije, ono, naši ljudi, doručak najbitniji obrok u danu, da. Tako da može, eto, i burek, ne znam, jedan dan, sendvič, jaja, sir, znači, najbolje tako neka kombinacija. Ručak takođe isto može da se jede, ono, skroz normalno, ono, naše standardno i kuvana jela, nekad, ono, roštilj, meso i tako neke te stvari, naravno supa obavezno. E, jedino što sam ja, da kažem, smanjio, ja sam imao problem što sam se dosta noću hranio, znači jeo sam tu nezdravu hranu, taj, eto da kažem, fast food. Jo, on je pa ukusan, ta brza hrana. Teško mu je odoleti. Ne, to je zaista, ja gledam, sada su se pojavile ove sendvičare razne, pa imaju da. I brzu hranu, i tostevi, i pice. I to je tako pikantno, budimo realni. Ja ne konzumiram to često, da se razumemo, ali realno, kako mladi da odole, kada je to fenomenalno, kada je to ukusno, grate. Jeste, pa ne kažem ni da to može, da se treba da se može izbaci potpuno, samo treba da se redukuje. Ja sam se nekako, kada čovjek ima dobar doručak i ručak, ja savjetujem eto umjesto večere, znači može da se uzme neko voće, može da se popije smuti, da kažem, postoji stvarno dosta tih, eto ja sam to otkrio tek kada sam krenuo, da kažem, tim putem, da kažem, da smršam, da postoji dosta tih nekih zamjenskih stvari koje su isto potpuno ukusne, neke zdrave čokoladice, zdrave neke grickalice, kao što su imamo, eto, bademe, suve, šljive, kajsije. I ono što sam ja i primetio, da to uopšte u odnosu na te neko gricke koje smo mi navikli da jedemo, tipa čipsa i tako te stvari, uopšte to sad nije, da kažem, toliko skuplje, čak su iste cene. Tako da, ljudi ne misle da je to, da treba, ne znam, eto možda puno novca da bi mogli da pređu za takvu iskrenu. To što se tiče samo večere. A sad, naravno, ljudi mogu i da, kad se trenira i treba da se večera. Imamo još dva momenta, vrlo, vrlo važno čitove priče. To je hleb, žitarice, ugljeni hidrati. Kažu da je naš najveći problem to što hleb možemo na suvo da jedemo, hleb u svim varijantama. I ostalo je ono da možeš jednu malu paštetu sa pola hleba da pojedeš. Bitno je da bude hleba. Da. E, i mi smo lebari, generalno naša Jeste. Nacija. I to nas je nekako održalo, a taj hleb goji više nego Jeste, goveđe, je. Juneće, svinjsko meso. Tako je, tako je. Kako sa hlebom, kako sa tim ugljenim hidratima? Pa što tiče hleba i ugljenih hidrata... Mi krompir sa hlebom jedemo. Da, eto, ja sam, na primjer, to, da kažem, eto, počeo sam nekako kada jedem krompir, tu sam nekako uspeo da ga, da kažem, jedem bez hleba. Mislim da treba da čovjek ide postepeno. Ja sam, eto, isto imao naviku što tiče ručka. Ranije, na primjer, pojedem 3-4 parčeta hleba, ono, hlebe to... Minimum, realno. Ali onda nekako sam rekao, ajde da probam, pa sam smanjivo za po jedno. Na primjer, jedan mjesec sam kao uzao, ajde, onda ću 3, pa ću ajde da probam 2, pa ću da probam 1 i nekako mi onda sam nekako uspao. Znači nisam, eto da kažem, to izbacio potpuno, što je bitno, nego samo sam nekako malo sam to, eto, smanjio redko. Jednostavno to može samo da se, eto, ide postepeno, a ljudima će biti veća motivacija kada, eto, vide svoje rezultate. Hoću da kažem, ključni akcent je na treningu. Ja sam se ranije zbog posla slabo sam se kretao, non stop sam u kolima, sada sam počeo da idem pešice svuda i do posla i nazad i kad se šetam. A na televiziji si došao kolima?
Sad sam jutro s kolima. Dobro, jutro sam morao, da. Ipak je jutro, jutro. Jutro je baš bilo. Koliko je bitno, to je sljedeći moment. Znači, hleb pokušavamo postepeno da smanjimo. Da. Hleb i sve ono što bi moglo da nam zgoji, to je žitarice. Evo ja slušam, ali ne pridržavam se mnogo čega. Sve, kako mator čovjek, sve znam, ali nekako teško. I sve kažem, kao i vi, od ponedeljka. Da. Od ponedeljka menjam. E, neka bude to ovaj ponedeljak. Dakle, postepeno smanjivanje hleba. Zaista, doručak je najvažniji. I rekli su meni lekari, kolege tvoje, tate i mame, dakle, za doručak, kaže, ne razmišljaj uopšte. Kaže, tu nema nikakve dileme. Ako si navikao burek, cepaj burek. Ručak i večera su momenti i tokom dana gde ćemo slatkiši. To je sledeće. Znači, hleb, ugljene hidrate. Kako sa slatkišima? Šta ćemo sa tim? Posle ručka, ako ne uzmeš našto slatko, ima sad izraz koji mene, nije mi dovoljno jako. Da. Što najtrže, mora bude milka. Ako je čokolada, bude milka ona, noj set. To ona je najjača, recimo. To jeste, da. Se zavrti u glavi. Da, pa to je to, pogotovo mi da kažem, tu sa juga, tu smo ono gurmani, mislim, to se zna generalno, tako da... Mislim, teško je meni bilo, ali eto, ja mogu da kažem da postoje sada te neke, kada ljudi ne mogu, naravno ne potpuno da ostave slatkiš, ali postoje neki ti zamjenski, znači postoje te neke isto crne čokolade koje su zdrave, koje isto mogu, znači da kažem, da zaista imaju, na primjer, mnogo manje kalorija, imaju mnogo, da kažem, zdravije supstance, čak kažu ljudi da su dobre i za očuvanje nervnih ćelija, tako da postoje te, da kažem, eto te neke zamjenske čokoladice koje mogu da se jedu, a što se tiče smanjenja slatkiša, to da kažem, eto isto treba da bude postepeno, zato što je ako organizam na nešto navikao, ako se odjednom sa nečim prekine, može da doživi, da kažem, taj neki šok, tako da treba da se jednostavno postepeno. Sada je to čovjek ako je navikao posle ručka, ne znam, 3 štangle, da proba da smanji na 2, pa ne znam, na 1. Tako da ja to isto to savjetujem, znači baš da se ne izbaci potpuno sada ljudi da ne gladuju, samo da eto ukoliko neko želi da smrša, jednostavno samo malo, nekako manje, samo da to ide eto postepeno. Znači to je ono što je ključ, da se ne ide odjednom, jer bi onda svima bilo nekako mnogo teže. Ja nikad ne bi uspeo da sam tako odjednom sve, nego postepeno, malo po malo i nekako se organizam navikne, pogotovo i za tu večeru kad čovjek stvarno dobar doručko i ruča i kad ima užinu neku, onda nekako večera i jednostavno nije potrebno ili može. Da to nekako s godinama dođe i nekako se eliminiše ta večera. Ja sam imao problem sa kilažom, naročito kada sam ostavio cigarete, a dugačak je to staž 30 i više godina, pre godinu dana, o tome pričam, i nije bilo nekih, ono što se kaže, mentalnih posledica. Slušao sam raznorazne priče, to me plašilo da postaješ neurotičan, nervozan, nestrpljiv, da imaš problema sa srcem, da se znojiš, padaš u nesvest, da ne znaš šta ćeš sa sobom. Toga sam se najviše prebojavao. To se nije desilo, ali se zaista desilo ono da posle izvesnog vremena počneš da osjećaš mirise i ukuse hrane. I da kažeš, o Bože, ovo sad mnogo zanimljivije izgleda i mnogo bolje nego neka ranije vremena. Da. I normalna posledica je ovo, što deluje deprimirajuće, strašno. Pretpostavljam kad se pogledam, i ti kad si gledao u ogledalu sa 112 kilograma, nije ti bilo prijatno. Pa jeste, ja da kažem, pogotovo sad... Udara na samopouzdanje, sreće, pa ja imam toliko godina pa se nešto lakše podnosim, ali svakako da utiče na samopouzdanje. Pa nezadovoljstvo izgledom. Jeste, ja da kažem, pogotovo sad nekako vidim razliku kada pogledam ove sada nove slike i ono kada mi ljudi kažu, stvarno kažem, kao da nisam ja, kao neka ono druga osoba da je to bila do pre 7-8 meseci i sad je to neki, da kažem, drugi vlada, ali sad, da kažem, i samim tim samopouzdanje i još veće. Da, nije bilo padanje u nesvest. To sam te pitao zbog toga da ti se slošalo, da ti je muka, da ti je nezgodno. Ne. Ne, baš zbog toga što kažem, ja nisam gladovan, znači ja sam samo eto tu malo večer u redukovi, ubacio sam bademe, to suvo voće, znači te neke zdrave namirnice, ali sam doručak, ručak, stvarno jeo normalno sve. Vrlo često, naročito mladi, traže opravdanje i čuli su to negde, pročitali na netu, metabolizam i hormoni. Ej, znaš šta, ja bih smršao, ali mi je metabolizam takav, želudac mi je veliki, traži hranu, ja bih smršao, ali očito da imam hormone, sami sebi dajemo dijagnozu. Ne. Ajmo da probamo, da se fizički bavimo takođe nekim poslom, aktivnim. To je najbitnije, da kažem, to fizičko kretanje, znači trčanje ili neko vežbanje u teretani, smatram da čovjek može, eto i kada ima naravno puno obaveza, znači svi, eto da kažem, mi radimo, ali eto makar pola sata dnevno čovjek može da izdvoji ili može da trči, znači može da radi neke vežbe, može to jednostavno dovoljno nekad da se uveče prošeta kada završi posao, da ode, ili ako treba da nešto kupi, da ode peške, da se vrati peške, tako da stvarno ta fizička aktivnost je nekako uključi, jer to nekako i, da kažem, podstiče naš organizam
je odmorniji, prijatniji. I ja što vidim po svom slučaju, od kako se više krećem, nekako sam manje umorniji, ne spava mi se toliko kao ranije. Ranije sam nekako više spavao, nekako, posle ručka, pogotovo nekad ono kad imam taj jak obrok. Nema slađi san nego posle ručka, što kaže, sve ono što sam pojao da se nekako zalepi da. Za mene, da priđe. Dakle, moramo neke stvari definitivno da menjamo. Te sad, jako je teško sada, to ću pričati sa nekim drugim koji imaju malo više godina i sve to. Kako ako ustaneš u 5 sati tokom čitavog dana radiš pa ručaš, pa onda prosto imaš prirodnu potrebu i da prilegneš malo da bi popodne i završio posao i posvetio se nekim drugim aktivnostima. Da. To jeste nekako. Mora se to savlada, pa makar po cenu da se legne malo ranije. Dobro, znači, savet. Imamo, podelit ćemo ga u nekoliko stavke. Naročito za tvoju generaciju, imaš 25 godina, je li tako? Dakle, može se smrša. Šta je to najbitnije, onako, rezime, kruna? Može se. Pa ono što bih ovdje rekao, kruna, da kažem, pre svega, stvarno je prva potrebna volja, znači da se čovjek odluči, jer dok se to, ako se stalno odlaže, to od ponedeljka do ponedeljka, to nikad se neće. Znači, to je stvarno prvo i ključno. I druga stvar što... Kako pojačati tu volju? Kako je... Pa eto da, kako do dobre volje za tu odluku? Pa eto da čovjek jednostavno zamisli kako će to izgledati zdravije, kako će izgledati bolje, kako će se osjećati sigurnije, kako će ne samo i sebi biti lepši, nego eto i drugim ljudima. I jednostavno to mislim da nekako dolazi spontano, jer i kod mene, kad na primjer čovjek ostvari neki mali rezultat, da skine 1 kilo, 2, onda će kazati, okej, ako sam mogao da skinem 2, ide sada mogu još 2, 3. Tako da to nekako ta, da kažem, motivacija ide spontano. I ono što je po meni, da kažem, eto pod broj 2, da nekako sva ta dijeta, znači da ide postepeno, kažem to savjet u mom slučaju, znači nikakve dijete, nikakvo izgladnjivanje, normalan doručak, ručak, samo da se nekako večera jednostavno to kalorijski malo smanji i ono što je ključno po tri, to je kretanje. Da kažem, to je stvarno ta bitna stvar, jednostavno nije dovoljno samo da se redukuje i ishrana, znači jednostavno potrebno je kretanje i čovjek ukoliko naravno i tu treba da ide postepeno, ja isto kad sam počeo da trčim, mogao sam 10 minuta i onda sam već bio mrtav, nisam mogao više, sad sam došao do toga da mogu 2 sata, tako da samo postepeno da se ide, to svako može da uradi, ništa to nije, da kažem, nešto preterano. Lijepo, dobro, drago mi je bilo da smo se vidjeli ovog jutra, hoćeš na neki novi casting za neku ulogu? Pa nadam se da će biti. Eto, ja sam se prijavio na neke, pa sad vidjet ćemo da li ću dobiti poziv. Nadam se da će biti i to. Muzika će se svira, je li tako? Muzika, naravno, uvek. Pišu se i novi tekstovi, svira se. Sviš više o tome napraviš svoj band neki? Pa ja sam se ranije isto profesionalnije, da kažem, bavio muzikom. Ja sam nastupao ovde u Nišu ranije, povremeno, po klubovima i kafanama. I onda sam nekako ušao u taj svet ekonomije, sada sam trenutno menadžer. Tako da leto kod mene se stalno dešavaju te neke više stvari i prisutno. Tako da vidjet ćemo na kraju gde će dobro da me bereš. Dobro ste raspodelili uloge. Lekari plus dete, neko mora i da vodi firmu, je li tako? Da, tako je, da. Pa super. Hvala ti. Hvala vama na pozivu i sve najbolje. Da će Bog da bude vajde od ove naše priče. Nadam se, eto. Samo poruka za kraj za sve gledalce da stvarno svi to mogu, samo volja i samo krenite i vidjet ćete, to je to. E, volim ovako kada pričam sa mladim ljudima i volim kada mladi ljudi naprave nešto lepo.